Prema uputstvima Ministarstva zdravlja, besplatni preventivni zdravstveni pregledi za decu i odrasle i ove nedelje obavljaju se u opštoj bolnici i domu zdravlja u Ćupriji. Odziv građana je već od ranih jutarnjih sati veliki. U nedelju se ne dolazi kod lekara, osim kad nešto nije hitno. Pa nije hitno, nego idemo na kontrolu, nije loše. 73 godine imamo i ovako prođe brže da ne idemo kod zakazivanja kod našeg lekara izabranog. Idemo redovno na kontrolu. Ovi pregledi dobro dođu ovako? Hvala Bogu, dobro dođu pregledi, dobro je to sve organizovano i zato koristimo svaki pregled kad se organizuje ovako. Veoma smo zadovoljni. Zdravlje služi? Zdravlje služi, malo hipertenzija, malo se slabo vidi, malo slabije čuje, ali šta ćemo, s godinama to dolazi i tako. Dobro jutro, ko je došao na pregled? Oboje. Oboje? Oboje. Pa kakva muka na terenu? Pa što se mora, nije teško. Je li tako? Da. A sad iskoristite ovu nedelju za to? Pa da. Nema zakazivanja, nema ništa, pa da... Pa da. Kako vi gledate na sve ovo što se dešava već iz nedelju u nedelju, mesecima, ove preventivne preglede? Je li okej to? Pa što da ne bude okej? Zašto da ne bude okej? Pa i bolje je, manje se čeka, ljudi za čas završe i bolje što je ovako. Ste živi, zdravi, da sve bude kako treba. Hvala takođe. Pa upravo tako, i ove nedelje u organizaciji Ministarstva zdravlja i sa našom bolnicom, a u našem gradu i u organizaciji Doma zdravlja, mi vršimo preventivne preglede. Od samog jutra do 8 časova je izuzetno dobar odziv, što meni izuzetno kao lekara raduje, jer građani shvataju šta u principu znači preventivni pregled. Preventivni pregledi su veoma bitni za zdravlje svake osobe, tako da izuzetno sam zadovoljan što je ovoliki broj ljudi, kao što ste sami rekli, svedoci ste, da je došao od jutros da proveri svoje zdravlje. Danas će naši građani imati priliku da provere krvni pritisak, glukozu, odnosno glikemiju u krvi, da urade EKG, da urade, imaće priliku da urade pregled pulmologa, da urade ultrazvuk abdomena, tako da sve su to stvari koje su veoma bitne za zdravlje svakog čoveka i naravno na kraju pregled lekara koji će sve jednostavno, sve te rezultate ujediniti u jedno i vidjet ćemo da li možda neko od pacijenata ćemo nekome nešto naći što do sada nije znao, što je u stvari i suština da se uradi jedan preventivni pregled i na osnovu toga da vidimo stanje organizma naših pacijenata. Ovo je zaista jedna odlična stvar gde Ministarstvo zdravlja je osmislilo taj, da kažem, projekat gde naši građani, bez obzira da li imaju overenu knjižicu ili nemaju, da li imaju uput ili nemaju, jednostavno danas se radi i bez knjižice i bez uputa, svako od građana može doći na pregled i ja pozivam sve građane da u što većem broju dođu, jer prevencija zdravlja je veoma bitna i svaki građanin treba da vodi račun o svom zdravlju. I u Domu zdravlja Ćuprija je slična situacija. Pacijenti uredno čekaju na svoj besplatni pregled. Pa vidimo da je nešto ovo pozitivno, dobra je stvar, bez knjižice, bez ničega, ide se, završava se posao, više pregleda u toku dana i onda je pozitivna stvar što se tiče mene. A sad ko hoće da otkrije više, onda je uput pa dalje. Stvarno je odaziv veliki. Znači, danas radimo ultrazvuk abdomena, jedan opšti pregled izabranog lekara, znači slušamo pluća, radimo EKG, radimo merenje pritiska i na osnovu nađenog nalaza šaljimo pacijente dalje u opštu bolnicu Ćuprija na dalje ispitivanja. Tamo su pulmolozi i rengen pluća i ultrazvuk. Šaljemo ih i u laboratoriju, tamo radimo alfa-fetotumor markere, ali samo alfa-fetoprotein, CA19-9, to su tumori markeri za debelo crevo. Tako da će pacijenti moći da se interesuju za rezultate ovih dana i kasnije vidimo šta je dalje. Novina je da sad imamo aplikaciju putem koje odmah šaljemo izveštaje ministarstvu i na osnovu toga imamo uvid u današnje preventivne preglede. Sve upisujemo, znači šta smo dali, gde smo uputili pacijenta, zašto smo ga uputili, znači i dijagnozu pod kojom smo uputili. Naprimjer, ako nađemo neki nalaz na plućima, mi pišemo da smo poslali pulmologu, da smo poslali na rengen pluća i kasnije kad budu stigli rezultati,
upisujemo rezultate tu. Znači da ima jedna kompletna za pacijente, jedan kompletni izveštaj u toj aplikaciji. Ove nedelje obavljaju se i preventivni pregledi dece. Obišli smo službu pedijatrije Doma zdravlja. Danas se obavljaju u našoj ustanovi pored pregleda za odrasle i pregledi dece koji su u predškolskim ustanovama, školskim i školi za muzičke talente. Pregledi obuhvataju opšti pregled, pregled lokomotornog sistema, kardiološki pregled, odnosno EKG i merenje krvnog pritiska. Ultrazvuk abdomena se radi u ustanovi koja je za to predviđena ukoliko potrebe zahtevaju, a pored svega, pored osnovnih laboratorijskih parametara, radi se i kontrola glikemije i eventualno rizikofaktora. Dakle, ukoliko postoje nekakve indikacije da dete ima bolest bubrega ili nekakvu hroničnu bolest, bolest pluća, astmu ili nekakve druge tegobe, takvi pacijenti se upućuju u specijalističke službe koje su pri opštoj bolnici u Ćupriji ili van. Broj odazvanih je povećan, što znači da je naš posao primećen i prihvaćen od strane roditelja i opšte populacije. Besplatni preventivni pregledi mogu se obaviti danas do 17 časova u opštoj bolnici i domu zdravlja. Nije potrebno zakazivanje niti bilo kakva zdravstvena legitimacija.